Drugarstvo. Drugarstvo je pesma koja divno zvuči. Dopisujmo note, nek se uvek peva, pa i kad spavamo, da se o njoj snema. Drugarstvo je slika, najlepša na svetu. Crtajmo je srce, obojimo je srećom. Ljubavlju je ramimo, činimo je većom. Drugarstvo je cveće, raste nam u duši. Zalijmo ga uvek, da se ne osuši. Opiće nas mirisima, doneće nam radost. Biće srećna naša mladost.